Ćao svima, dobrodošli u novu Belgrade Art Show emisiju. Nalazimo se u hotelu Slavija, u prelepoj radnji Ljube Ranada i sa nama je gošća, fenomenalna dizajnerka Ivona Miletić. Ivona, dobrodošla. Hvala, bolje te našla. Kako si? Odlično. Sjajno. Mi ćemo govoriti o modi. Govorit ćemo i o još nekim drugim vrstama umetnosti, zato što je Ivona Miletić, osim toga što je modna dizajnerka, ona je i član ULPDS. ULPDS, da. Da. To je Udruženje likovnih i primenjenih umetnika i dizajnera Srbije. I tom prilikom možete upravo sada da primetite na meni Belgrade Art Show kravatu. Kravata unikatno krojena i oslikana od strane dizajnerke Ivone Miletić, inače slikarke, o tako? Ja sebe prvenstveno smatram umetnikom, tako da to me definiše i volim da istražujem razne vrste umetnosti. Diplomirala sam modni dizajn i nekako je moda nešto čime sam od uvek želela da se bavim, ali usput sam probala i slikarstvo i vajanje, snimila sam dva kratkometražna filma, znači potpuno sve me zanima. Znači, završila si dizajnersku i modni dizajn, je li tako, diplomirala. Da li je to od uvek bio tvoj san? Jeste. Bukvalno od malih nogu. I kao što ti kažem, moda je taj put od koga ne odustajem. Ali uz put kako se susrećem sa raznim drugim vrstama umetnosti, volim u sve da zadrem malo i, što je najvažnije, sve što krenem da radim, sama realizacija mora biti savršena toliko da bude izlagačka, mora doći do savršenstva. Koliko umetnik mora da istražuje da bi došao do savršenstva? Pa mora, mislim, umetnost je život i umetnost nije posao, to je nešto što sa čim živiš, sa čim se rodiš i od toga, bukvalno svaki dan ti je umetnost. Nekako u svaki segment života umetnost prodire. U tom smislu i ovo što vidimo na tebi, to si ti kreirala. Moja nova kolekcija. Nova kolekcija, tačno. Kaži mi, ti si još u srednjoj školi, ti si osnovala svoju firmu, je li tako? Da, priključila sam se, tada je to bilo, ja mislim, prva ili druga godina omladinskog preduzetništva i tada sam osnovala firmu koja se bavi tkanjem. I bio mi je čuven citat koji su posle mnogi i ukrali, i naše bake su imale stila. I koristila sam narodne tehnike tkanja u savremenom dizajnu, tako da smo radili, zapravo ja sam bila sama firma, ali drugi su mi pomagali u prezentaciji, pa ajde. Izrađivala sam torbe, kajševe i tako, savremeno, a sa tim starim narodnim tehnikama koje su naše bake koristile. Fenomenalno. Jeste, i bilo je vrlo uspešno. Da li se baviš još nekim granama umetnosti ili, kao što smo već čuli, moda jeste tvoj primarni cilj bavljenja umetnošću, ali šta pored toga? Pa kažem ti, pored toga, sve uz put što dotaknem, slikarstvo, vajanje, slikarstvo sam evo sad uspela skroz da spojim sa modom i sad, kao što se vidi na tvojoj kravati, mislim da to dosta uspešno radi. Sjajne je i mnogo mi je drago što konačno posudujem ovakvu kravatu i pozivam ceo muški rod da se drzne i da takođe kreira sebi ovaj modni, neizostavni detalj. Čak i ne samo muški i ženski, zašto da ne, kravate su uniseks, naročito u poslednje vrijeme. Potpuno može lepo da se uklope, ja sam nosila par, odlično. Pozivamo sve da nabave i da dizajniraju u saradnji, u razgovoru sa dizajnerkom, svoju kravatu. Tvoje radovi su dosta neobični, ti dosta spajaš slikarstvo sa modom. Da. Reci nam nešto više vezano za to u vezi sa tvojim pređašnjim kolekcijama ili možda budućim. Pa, to je krenulo pre par godina. Mislim, počela sam sa ešarpama, što uglavnom dizajneri i rade. Ešarpe su nekako oslikana svila, pa i vuče na to slikarstvo. Ja sam to
prenela na malo više nivo, što to nisu bile neke obične šare, obični dizajni, kako obično rade, nego jednostavno sam počela da radim slikarske motive koje bih radila i na platnu, kao što su pejzaži. Dosta je zanimljivih komada bilo u tom mom istraživanju, tako da sam uradila jedan zanimljivi triptih koji je bio izložen u Konaku knjeginje Ljubice na jednoj Dulupusovih izložbi, na kome sam bila najmlađi učesnik, što je vrlo važno. Hvala. Uradila sam fotografiju jednog predela. Tu fotografiju sam prenela na platno i sa platna sam dalje inspirisana napravila košulju. Tako da sam bukvalno spojila svu moju ljubav ka umetnosti, od fotografije do mode. To je sjajno. I sada najnoviji moment u tvom umetničkom stvaralaštvu jesu kravate. Da. Kaže nešto više, kako si došla na tu ideju? Pa, jednostavno, nisam primetila da se neko bavi kravatama u Srbiji na ovaj način na koji se ja bavim. I to mi je nekako delovalo kao neistraženo tržište. Jer bilo je dosta pokušaja, ali kažem, kao i za ešarpe sa tim nekim apstraktnim motivima. Ja sam rešila da to budu konkretne stvari, tako da sam uradila recimo Teslu, portret Tesle na kravati, što je dosta zanimljivo, svi su bili oduševljeni sa tim. Onda sam, ne znam, znamenitosti Beograda i tako neke stvari koje više pripadaju recimo slici, ulju na platnu ili tako, što se očekuje od toga, ja sam to prenala na kravatu. Nisam primetila da se još neko bavi na taj način, tako da, eto. Kaži mi nešto, kakav je odjek vezan za kravate i da li si već imala klijente, odnosno ljude koji žele da posjeduju ovakav unikatan predmet? Naravno, dosta kravata koje možete vidjeti na mom, na mojoj Instagram strani je i prodato. Kako glasi tvoj Instagram? Ivona Im Design. Okay. Desigurna. Im, to je trebalo da bude zapratite. Ali morala je tako da zapratite obavezno. I možete da se inspirišete dosta, jer nije samo, stvar je i u inspiraciji, stvar je i u stilu. Stil, neki se rađaju sa njima, ali neki mogu i da ga izgrade vrlo lako. Tako da, često kada se inspirišete i kada boravite u umetničkom okruženju, možete da poradite na sebi i da to, da vaše odevanje ode na malo kvalitetniji nivo, ajde, tako da kažem. Nivo, da. Kao član ULPDS imala si brojne izložbe i revije, evo tako, da. Izlaganja. Gde? Reci nam nešto više o tome. Zapravo, ja izlažem još od osnovne škole. Kada sam krenula da se bavim umetnošću, to su bile stalno neke izložbe. ULPDS je samo doneo neke ozbiljnije stvari, da kažem. To su, ne znam da li postoji galerija u Beogradu koju nisam izlagala. Bukvalno, od Muzeja primenjene umetnosti, Konak knjeginje Ljubice, Galerija Singidunum, Galerija Progres, znači svuda me ima. Svuda po Beogradu, svuda. To je fenomenalno. I drago mi je što si uspela da svoju umetnost rasprostraniš na sve te institucije. Sada, ja bih se osvrnula na tvoj koncept lepe žene, kako? Postoje u svim veličinama. Tako je, lepe žene postoje u svim veličinama. Veoma zanimljiv i zvučan koncept, reci nam nešto više o tome. Smatram da je žena žena bez obzira koliko ima godina. Žena je žena. Koju veličinu nosi. Tako je. Stoga, zašto bi lepo odevanje, zašto bi visoka moda bila isključivo vezana za mršavice koje gledamo na Fashion TV-u. Nema potrebe i svaka žena zaslužuje da se obuče lepo i da u svakom trenutku izgleda zadovoljna sobom. Ali, da li možeš sebe da čuješ kako izgovaraš I love Fashion TV? Dobro. Okej. Zato što tamo zaista imamo prezentaciju i jedan ceo diskurs toga da upravo modu prezentuju i nose i iznose, znači samo devojke mladog stasa, je on tako, da. Koje su anoreksične i čak je naravno
hvala Bogu, postojala tajnica. Devojke koje šetaju pisnom, koje rade te editorijale, moraju da imaju određenu kilažu, znači sada je već ukinuto zato što je postalo opasno. Prošle godine smo imali kolaps nekoliko manekena, manekenki na pisnama. I upravo se kao razlog tome navodi ta iscrpljenost, ta verovatno izgladnjivanje. Da. Znači, lepe žene postoje u svim veličinama. Da li to znači da ti kreiraš za sve, tako reći, oblike? Naravno. Uopšte se ne ograničavam. Potpuno postoje krojevi koji lepo mogu da sakriju obline koje žene žele da prikriju, neke nesavršenosti koje žene žele da prikriju, tako da... Može neko želi da istakne svoje nesavršenosti, svi jedno. Na primer, bujne grudi ili ne, da? Bukvalno kada radim, meni je u tom trenutku inspiracija neka žena. Neka žena iz mog okruženja koja je savršena ili koja nije savršena. Tako da imam dosta modela koje su i za žene koje nisu toliko savršene, ali zaslužuju da budu lepe. Mislim da ti je ženski rod zahvalan na ovome. I mnogo mi je drago zato što svojom kolekcijom i svojim konceptom da lepe žene postoje u svim veličinama, zaista pomažeš ravnopravnost žena među njima samim, a i u celom društvu. Pa ja prosto ne mogu da verujem da drugi dizajneri su isključivi i da se nisu pozabavili tom temom, jer 21. vek je i ako smo otvoreni za sve stvari, trebamo biti otvoreni za to i zaista nema smisla da se ne obraća pažnja na žene koje jednostavno su obične žene. Ali i te obične žene, zašto ne bi nosile nešto unikatno? Smatram da si u pravu. Ivona Miletić je izlagala na Beograd Art Show, predstavila svoju kolekciju Wear Fake or Die. Vezano za to, ti si vegetarijanac i koliko se uopšte takav način, takav stil života ishrane nekako pretiče na tvoj rad i stvaranje? Pa dobro si rekao stil života više nego ishrana, jer mislim... Ja smatram, od kad sam bila mala, eto tad sam jela meso, ali od uvek mi postoji taj neki koncept da treba zabraniti kožu i krzno prirodno u modi. Jer ne samo što je surovost u pitanju, nego zaista nema potrebe, tehnologija je toliko uznapredovala. Ta veštačka koža i krzno izgleda odlično. Ne traje ništa kraće nego što traje prirodna koža i krzno, a da ne pričam što se modni stilovi toliko brzo smenjuju da zaista nema potrebe. Mi ćemo već sledeće sezone kupiti nešto novo. Zašto bi to bila prirodna koža ili krzno? Kako gledaš na poznate ličnosti koje koriste krzno? Pa, bez obzira da li je poznata ličnost ili neka obična žena, sve jedno je, ja sam protiv toga. Smatram da svako treba da ima svoje mišljenje i neka radi ono što mu prija, ali po meni to je bespotrebno. Beograd Art Show takođe hoće naglasiti da podržava ovaj način rada Ivone Miletić i zaista ja lično smatram da Wear Fake or Die je idealan koncept za kreiranje i uopšte stvaranje u modnoj industriji i jednostavno ovim putem i pozivam druge dizajnere da se otisnu te vode i da zaista učine nešto dobro za čovečanstvo na ovaj način i svojim krojevima, svojim umetničkim delima pokažu svoju blagonaklonost ljudstvu i uopšte životinjama koje su jedan neizostavan i prelep deo ove planete. Vezano za sledeću temu, ja bih te pitao novinarstvo. Da. Evo novinarstvo, znači vi ste se bavili novinarstvom i šta se dešava sa time, da li su, kakvi su projekti ranije postojali vezano za novinarstvo i to polje u kojem ste vi bili i da li nešto novo možemo očekivati vezano za tu profesiju? Ne, molim te da mi persiraš prvo to. Nisam toliko starija tebe. Novinarstvo je počelo u osnovnoj školi još kao i moda.
I to su neke dve stvari koje meni paralelno idu kroz ceo život. Jer bila sam novinar, pisala sam za školski list u osnovnoj školi, onda je to posle negde utihnulo, bila je samo moda, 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 i onda sam jedno vrijeme radila na TV Metropolis, emisiju Downtown. To je emisija koja prati modna dešavanja, sve što, premijere, pozorište, kultura, znači sve ono što ja inače i privatno pratim. I to mi je bilo idealno, zato što volim novinarstvo, volim taj medijski žamor, ludilo, sve, a opet volim i modu, tako da je to bilo idealno. Sad se ja nadam da će se to u budućnosti opet vezati zajedno. Mislim da bi za mene savršeno bilo kad bih ja vodila neku modnu emisiju ili nešto što se bavi kulturom, jer zaista vidim sebe u tome. Jednostavno to sam ja i smatram da neki ljudi imaju svoj poziv i to ne bi za mene bio posao. I nikad nije bio. To je bilo ono što sam ja. Eto, može se u budućnosti da je saradnja između Ivone Miletić i Beograd Art Show TV, da Ivona prosto ima jedan svoj segment koji bi bio posvećen modi, to bi bilo sjajno, verujem da bi ti bila veoma profesionalna. Vezano za profesiju, reci nam, koji su tvoji dalji planovi, šta nas budućnost očekuje? Ja sam svašta nešto do sad uradila, ne znam, izašla sam u enciklopediji Atlasu primenjenih dizajnera Srbije, pa ne znam, te sve silne izložbe. I jedno vreme sam imala pauzu, bavila sam se isključivo kreiranjem i nisam se mnogo ni pojavljivala, ajde da kažem. Tako da mislim da je sada vreme da krenem užurbano, da sve to što sam radila prikažem. Mislim da ću se baviti narednih nekoliko mjeseci isključivo kravatama, jer smatram da trebaju da se prikažu na pravi način i da to mora biti onako. Mislim, većina, kao što sam ti rekla, jeste prodata i nemam problem sa tim, ali želim da se taj koncept takvih kravata prikaže najbolje. Sjajno. Sjajno. Ivona, hvala ti puno, hvala puno na gostovanju. Dragi gledalci, ovo je kraj još jedne epizode Beograd Art Show emisije u kojoj ste ispratili rad i saznali nešto više o modi i radu same dizajnerke Ivone Miletić. Gledajte nas i dalje i vidimo se! I također želim posebno da se zahvalim Nini Ristić, direktorki produkcije Bull Gloves Features, koja u saradnji sa Beograd Showom upravo kreira i stvara ove emisije. Hvala, Nina. Hvala.